Tako i zemljače, tko je drugo što rekao ti? Pa dobro, sare ga zemljače, sare ga i da vidimo koliko će da ga sare, znaš kako se kaže, da vidimo pešak više, lak se diše, dobro, španska partija, ćeš tema meč, prijatelju španku, večeras da razradimo neke pozicije. Je li prijatelju, ćeš španku, tu ne stavim malo ovde, dobro? Je li prijatelju, hoćeš španku da razradimo večeras, je pivo zemljače. Ajmo prijatelju da razradimo španku večeras, ja sam za, brat. Prijatelju, šah tu i pojedem ovde. Prijatelju, šah tu i pojedem ovde ili ovde. Sviđa mi se ovaj potez. Sviđa mi se ovaj potez. Promenimo, prijatelju, neko drvce, dobro. Uplati loto, vidite. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju. Kod mene se zove uplati loto. Kako zove to kod vas u kraju? Baš me zanimajte. Kako se zove to kod vas u kraju, vidite? Kod mene se zove uplati loto. Tako je, prijatelju, vaca tikvo, vidite. E, sad već možemo da pričamo o poziciji, vidite. Sad već, prijatelju, možemo da popričamo ti ovoj poziciji, gde si ranije bio. Gde si ranije bio, prijatelju, tu, neko te zove. Dobro, tu i ovde, dobro. Kralj je aktivan, zemljače, kralj je aktivan. Ovoj poziciji gde kralj pomere bez gnisu, niko zna, da igra brzo vodi na more. Deki je poziciji gde se kralj pomeri. Pa dobro, prijatelju, šta ti kažem? Šta da ti kažem ja, prijatelju, u vezi ovog, u vezi onog, šta da ti kažem, prijatelju? Znaš kako se kaže, šta da ti kažem, prijatelju, vidi. Čekaj, prijatelju, možda ovde, vidi. Tu i možda tu. Čekaj, stani, prijatelji, B6, dobro. Evo ovo, evo ono, jer ga sere malo, pa malo ga sere, dobro, što sad, malo ga sere, nije strašno, vidi. Rekoviću, o, lepa sličica, dakle, gde bi ta sličica, pričamo o tome, se čujemo, koji drugo, zašto ste rekao? Dobro večer svima, poštovanje, kako ste radite, no jeste dobro, vidi. Kako da ga spakujem, prijatelju, kako da ga spakujem, prijatelju? Samo bitno lova zastavi ovde, dobro? Kako stojiš u ovoj poziciji? Nikad bolje, prijatelj. Izvini, prijatelje, da ti deki kaže, nikad bolje nisam stavio, brate. Mogu da uzem stolicu i da sednem, brate. Pogledaj, reci mi, šta mi treba u ovoj poziciji? Izvini, malim tako, mogu da te pitan kao čoveka. Šta mi treba u ovoj poziciji, prijatelj? Tu? Ili H5? Sviđa mi se H5 da te tu čačkam, jete. Sviđa mi se, prijatelju, H5, malo ću da te čačkam. Ovde, dobro. Ima crno, ovde crno, belo, jete. Što ovo, što ono, zašto ovo, zašto ono, slab je po belim poljima, pa dobro, ćeš tu, prijatelj, dobro, prijatelj, da izjedemo neke drvce, pa dogovorimo tu, i sad si već u problemu, prijatelju, tu visiš ovde, vidi ovu poziciju, vrate, vidi ovu poziciju, vrate, prijatelju, vidi ovu poziciju tu, gde ćeš ti, prijatelju, ili G5, sviđa mi se G5, sviđa mi se G5, ajde igri ti malo, rekuj će ovaj koji je to zašto rekuj, eto. Dobro reče, ima neki sto do muzike, ima zemljače, ima, eto. Čekaj, prijatelju, da promenimo celu tablicu množenja, eto. Sad su vaca tikvo, eto. Imam pravo mu kažem, šta sad? Prijatelju, malo ti igraš, eto. Znaš kako se kaže, malo po malo, ti mi uze srce, zakucu disk i sve ostalo. Ajde, ajde, izmučuš, ajde. Ne, zemljače, oću tu, pa prva cilke ovde, znaš. Oću magarinja tu, prijatelju, pa ovde ili ovde, znaš, da malo da svintiram. Gde si, zemljače? Gde si sunce ti za mecko? Tu, prijatelju, tu, svirko ili ovde, svirko, jedan. Je li, prijatelju, ili ovde, svirko, moraš ovde, prijatelju. Pazi, prijatelju, moraš ovde. Pazi, prijatelju, moraš ovde da se grčiš u Grčku. Kako lepo stojiš, prijatelju, uzmi stolicu i sedi, odmori malo. Čekaj, prijatelju, da ti svirim jednog. Bacim gde, vodiš na more, gde si, zemljače? Čekaj, prijatelju, nisam te prepoznao, izvini. Pazi, ako uzme ovde mat ovde, pazi, ako uzme ovde mat ovde. Ju, ma šta kažeš, prijatelju? Jaj, dođi mi, bre! Molim, ću te skinem kajš. Sad je u pitanju skidanje kajša prvi deo. Prijatelju, pakuj ćebe, 10 dana te pozdravila Crna Gora. Gde si, Blueberry, sunce ti poljubi? Dođi mi, Blueberry, bre! Good game, sir! Intermajstore, bre! Dođi na... Kako da dobijete Intermajstore u 20 poteza? YouTube kanal DTCS. Sve public, prijatelju! Pa nemoj da bežiš je! Koliko ima fide za supu, je? Pusti fide za supu! Čekaj, stani, izvini. 92,2! Čekaj, stani. Kad oni mogu da pale... 10 godina koliko igram na českomu mašinu, pa mogu ja malo da odvornem je. Čekaj, stani, samo malo zemljače. Čekaj, stani, imam problem, brat. Malo zemljače, malo je. Dene, tiše malo ovo ono je.
Pa malo zemljače, jednu ja da dobijem, brate mili. Gde si zemljače? Dobroveče, Deni, oj, dobroveče. Dobrodošao mi kanal, poštovanje, kako si radiš? Ljudi, kogod nije bacio follow, subscribe, prati na YouTube kanalu Deni TV, podelite njegov kanal što više ljudi, što pre dođe do 140-150 hiljada followera. Dobrodošao, zemljače, dobrodošao. Gde si Stefane Luka, tako dalje, gde si zemljače? Znači, nevjerovatno, brate. Nevjerovatno. Intermajstore, pakuj ćebe, zemljače. Pazi, 92 sunca ti podijemim, brate. I samo čuješ. Čekaj, ste ne zinjen, zakucu disk. Best, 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 best. Čekaj, ste ne zakucu disk, je. Čekaj, ste ne zakucu disk. Best, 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 best. I na kraju, lepotica grada, brate. 3100 sunca ti podijemim. Čekaj, ste ne zinjen.